Direktor sportskog centra, prelepa slika, vidimo i ova rasveta, deca razdragana, kako će sve ovo funkcionisati, neki tehnički detalji. Pa jeste, mi smo postavili klizalište pre neki dan, par dana je morala se napravi ledena ploča. Ono što je najbolje za nas, vidimo da je odmah puno, nismo očekivali baš ovoliku gužvu, ali to je još jedan način da naše djeca provedu svoje slobodno vreme na kreativan i na najbolji mogući način. Klizalište će raditi svakog dana od 10 ujutro do 10 uveče. Ovde će raditi sve službe, a ono što je najinteresantnije za naše sugrađane, kao i prošle i preprošle godine, klizalište će sigurno do Božića biti potpuno besplatno. I iznajmljivanje klizaljki i ulaz na samo klizalište. Tako da zovem svu decu, sve naše sugrađane, bake, deke, da dođu i da ovde provode svoje slobodno vreme. Vi ste direktor koji ima mnogo problema, mnogo sportskih arena, treba sve to pokriti i ovde će raditi sve službe, ljudi će biti na usluzi svima koji žele da nauče ili koji već znaju da uživaju u klizanju. Jeste, ono što nas tek očekuje, to je čuvena Božićna škola sportova. To je još uvijek Božićni, ako je pomeren zimski školski raspust za 1. februar, tada će i krenuti. Već sada se zagovaramo sa promoterima, već sada hoćemo da Božićna škola postigne sve rekorde, a mogu slobodno kažem da će za vreme Božićne škole prvi put raditi materijalna profesionalna škola skijenja sa snowboard ski klubom Stara planina. Organizat ćemo prvi put jednu dobru besplatnu školu u klizanju. Dobro, dakle, ovde se klizaljke mogu iznajmiti, tako, ko nema? Znači, otprilike mi imamo oko 120 para klizaljki, apelujemo na sve naše sugrađane, znamo da to nije velika investicija, pošto je velika gužva oko toga, besplatne su klizaljke, besplatni ulaz, ima za 2-3 hiljade dinara mogu da se kupe klizaljke, klizalište naše, pirotsko nije pod najam, znači to će raditi u narednih 15-20 godina, tako da apelujem na sve one koji mogu finansijski, kako se ne bi pravili gužve, da kupe sobstvene klizaljke i da ovde uživaju na našem klizalištu.